Zbog epidemiološke situacije u Crnoj Gori, predsednik Upravnog odbora Centra za monitoring i istraživanje Zlatko Vujović smatra da izbore treba odložiti. Izbori su inače zakazani za 30. avgust. Ustavni rok za njihovo održavanje je sredina oktobra, naveo je Vujović i kaže da treba dati šansu zdravstvenim radnicima, ali i građanima da situaciju poprave. Zbog korone ne treba da stane život, ali to ne znači da po svaku cenu treba organizovati izbore u vremenu kada je epidemiološka situacija u zemlji loša, smatra Vujović. Ono što je jasno je da mi moramo živeti sa koronom, to je nesporno da se izbori moraju održati i pored toga što postoji korona, ali verujem da u okviru ustavnog roka treba naći termin, makar bio poslednji 18. oktobar, da se održe izbori, kazao je Vujović za radio televiziju Crne Gore. U danima kada broj registrovanih ne pada ispod 50, izbori su rizik i za stanovnika, ali i za administraciju kao i posmatrače, rekao je predsednik Upravnog odbora CEMIA. Opcija da biračko pravo ostvare putem pisma koristili bi oni koji su u izolaciji ili karantinu, a Vujović kaže da bi ovaj način glasanja mogao biti izbor i zdravih, jer je to realno gledajući najbezbedniji način da glasate. I ja očekujem porast onih koji su u zdravstvenoj mogućnosti da odu na biračko mesto, ali će birati bezbedniju varijantu, navodi Vujović. Možda će epidemija biti isto jaka i u oktobru, ali možemo da kažemo, uradili smo sve da kao odgovorne osobe izaberemo termin koji daje prostora našim zdravstvenim institucijama da daju odgovor svemu ovome, poručio je Vujović.